Kad vidite da vam se testo ponovo lepi za ruke, znači da ste na pravom putu. Prebaciš odavde, malo uvrneš i gotovo. Ko bi rekao da je tako jednostavno. I moment istine. Tadam! Prelepo pecivo, kao iz pekare. Da bismo napravili ovo sjajno pecivo, prvo što je potrebno je da aktiviramo kvasac. Ja ovdje imam 30 grama svežeg kvasca, možete da stavite i 8 do 10 grama suvog. Dodat ću 1 kašiku kristal šećera i 1 kašiku mekog brašna. Sad ću sve to da zalijem sa 200 ml toplog mleka. Pazite da ne bude vrelo, da ne ispečete kvasac. I sad sve to ovako dobro promešam ovom žicom i ostavljam da stoji nekih 10 minuta da se kvasac aktivira. Dok čekam da se aktivira kvasac, razmerim 800 grama mekog brašna, stavim u posudu u kojoj ću mesiti, dodam 1 kašiku soli i sad sve to promešam. Kada se kvasac aktivira, izgleda ovako. Puno ovih balončića sipamo u brašno, pa dodajemo 250 ml mlake vode, može da bude i topla, nije bitno. I sad sve ovako malo mešamo dok sipamo, pa dodajemo 1 jaje i 50 grama otopljenog maslaca. Ove sve sastojke pripremite dok čekate da se kvasac aktivira. I sad sve to prvo malo mešamo, pa ćemo onda da mesimo. Ukoliko vam je lakše rukom sve da radite ili ste tako naučili, možete odmah da krenete sa mešanjem. Ja volim kad se ovako sve zajedno pomeša, pa onda ne moram mnogo da skidam sa ruku testo. Mesila sam ja sve odjednom pa mi se mnogo zalepi. Ovo je za mene bolja tehnika. I sad ovako, kad se skoro sve povezalo, malo ćemo i da ga umesimo. Mesimo da pokupimo sve ove sastojke i suve vlažne delove. Testo je prilično lepljivo, da se ne uplašite da nešto niste dobro uradili. Evo vidite, meni se već sad mesi za ruke, lepi za ruke. Ovo je prvi put da vam se lepi za ruke. Evo onda sipate malo ulja i nastavite da mesite. Malo ulja je 20 grama. Sad kad je testo krenulo ponovo da se lepi za ruke, potapkate ga ovako rukom, prekrijete krpom i ostavite da odstoji 30-60 minuta. 30 do 60 minuta. Kada testo ovako fino naraste, izvadite ga na radnu površinu. I sada ga tu malo premesite. Pošto se malo i lepi, dodat ćemo malo i brašna. Zatim testo ću ovako da isečem i da podelim na, sad možete da birate da li ćete 12 ili 16 delova. Ajde, neka bude na 12. Svaki ovaj deo uzmem ovako i oblikujem u lapticu. Možete to da radite ovako u ruci, pa zatvorite ove ovako ivice. A možete da radite to ovako i na stolu. Stavite malo brašna ukoliko se lepi i onda ove ivice ovako spajate u sredinu. I kad ih spojite u sredinu, okrenete sa strane, malo izvrtite, nemojte da vrtite na brašnu. Na brašnu ako vrtite, nećete moći jer će sve da vam kliže. Uzmete tacnu ili neki dublji tanjir i dobro premažete uljem, a onda stavite ove loptice testa, napravite ovako razmak između njih i sad svaku dobro pouljite. Posebno namažete uljem ove delove
gde će se, ako narastu previše ove kuglice, spojiti. To bi bilo to. I sad prekrijete najlonom. I sad, pošto sam ja stavila na 2 tanjira, postupak mazanja ponavljam. Možete sve da stavite na jednu veliku tacnu. Pošto premažem, i ovde stavimo najlon, preko najlona stavim krpu i ostavljam nekih 30 minuta da odstoji. Prije nego što nastavimo da radimo, uzmemo ovako radnu površinu pa premažemo uljem. Uzmemo jedan po jedan deo testa i sad ga ovako rukom širimo. Možete slobodno malo i da okrenete. Bitno je da je dole površina namazana uljem da bi moglo da klizi. Otprilike razvučete tako. Sad uzmete ovako malo sira. Kakvu god da imate. Ne morate puno. Samo evo ovako. I sad uzmete ovako. Ovu stranu, malo razvučete i ovako uvrnete. Možete ovde da raširite i da skupite. Kada napravite ovako kao đevrek, stavljate u pleh. Ponovo premažete radnu površinu, stavite testo i razvlačite. Opet stavite ovako malo sira. Kakav imate, takav stavite. I sad pravim i poslednju. Iskoristim sve što imam. Nisam je ovde potrošila puno sira. Za sve ovo 200 grama ovog svežeg i 100 grama tvrdog sira. Preko stavim kesu kako se ne bi sušila, a od gore krpu i ostavljam 20 minuta da odstoji. Kada đevreci odstoje, umutimo jedno jaje i sa njime premazujemo. Pošto završim premazivanje, posuću još sa malo morske soli. Ovaj deo možete i ne morate da radite. Mi volimo kada je malo slanije. I posuću od gore sa malo susama i čija semenki. Dok ovo radim, redna se zagreva na 200 stepeni i možda ste mogli da čujete da pišti, da se zagrela. I sad kad ja ovo završim, nosit ću đevreke da se peku. Pecivo se ispeklo, vreme pečenja je 30 minuta. Predivno meko pecivo, kao iz pekare. Mekano, kao duša. Pogledajte. Malo truda, a puno uspeha.